Nakon što se saznalo da je Jovana Tomić Matora pretučena od strane bivšeg dečka Sanje Stanković, oglasili su se i njeni cimeri iz realitija Zadruga 3. Prva se odazvala Jelena Pešić, koja je bila potpuno šokirana kada su joj obavestili šta se desilo. Ja sam u šoku, prvi put to čujem. Morat ću da vidim sa njom, da se čujem sad. Stvarno sam u šoku, rekla je Jelena. Ljubavni par Ana Korać i David Dragojević kao jedini od najboljih Jovaninih prijatelja su ostali takođe skamenjeni na ovu informaciju, te su odmah odlučili da se upute ka njoj i provere kako je. Ne mogu da verujem, katastrofa, sada ćemo ići do nje, rekla je šokirana Ana. Dane Čolak, kao osoba koja se intenzivno druži sa Jovanom i Sanjom, nije krio da je besan zbog svega što se desilo. Javno je osudio nasilje nad ženama, pa nam je otkrio da li mu je Jovana ikada se požalila da je imala probleme sa Sanjinim bivšim ocima. Strašno, brate, iskreno ja sam u šoku, sad sam video na portalu, ne znam iz kog razloga bilo koji Sanjin bivši dečko da Matoru tako fizički ugrozi. Nije mi jasno zašto, Matora se divno ponašala prema njoj i dan danas su u dobrim odnosima. Sad kada više nemaju ljubav, cene se i poštuju. Matora nikada nije rekla nijednu ružnu reč za Sanjinog bivšeg dečka. Osuđujem svako nasilje, pogotovo nad ženama. Ona jeste Jack, ali to je blan i katastrofa. Dići ruku na ženu iz bilo kog razloga je dno dna. Mi se redovno čujemo, nikada mi se nije požalila da je neko dira. Ja bih to prvi znao. Ja znam da je ljudi gotive, ali gnev bivšeg dečka je sad eskalirao. Možda je nekad nešto Matora rekla za njega. Ako je to ovaj poslednji dečko, Sanja iz te veze uplovila u vezu sa Matorom, pa kada su raskinule, ona je rekla da su raskinule zbog njega. Ali šta god da je rekla, ne postoji opravdanje za nasilje. Ja smatram da je moglo sve rečima da se završi.